Vidio ovog. Shotgun shellovi, vidi. Oj, to je blizu tu. Samo što, znate šta? Džaba im extra security kad su svi štrcnuli. Znate šta? Evo sad, čim prođem ovde, ovo su ovi senzori, to će početi da pišti. I onda će ovaj čika da ustane odavde. E, moguće je da ovaj srednji ne radi, tako da... Aj, vidjet ćemo. Da. O, vidi ovo. To shotgun shellovi, daj što više. Tri komada, odlično. Šta kaže, ovde hold to? Aha. E, vidi ovde fajlovi neki. Security protocols. Dobro. Klasičan security bullshit. Wow, vidi ovo, čoveč. Će ovde sad pojaviti oni laseri kao u Residentu. Ovo obećava. Uf, ovde će biti... What's this about? Te čike će da izađu napolje u jednom trenutku, Sebastijane. Čisto da znaš. Tako da će biti jako veselo. Verovatno ću bežati ovde nazad, pa će ove čike izlaziti. Tako da, srećno. Šta ja ti kažem. Ne, šta je ovo? Ništa. Ajmo mi čučeći napred. A pa da vidi šta je mesta za sakrivanje ovde. Da, prika moji. Ovo će biti interesantno. Muzikica, ja vidi ovde, već jedan izašao. Can't pass through without one of those chips. Gotta be one around here somewhere. Jedino nekom glavu da otkinem sa tim čipom. Čekaj da vidimo. Our efforts have been in vain. 20% of Union populace have succumbed already. At this rate, there will be no one left. Aj, to će svakako ići do tamo, pa ću čuti sve. Mislim da će mi ovde trebati jedan šok. Wow, vidi ovo. Wow. Ti ćeš, dečko, ustati. Aha, ovaj report priča u stvari o tome kako počinje taj proces transformacije Union stanovnika u ove džudžabajce. Mhm.
to smo očekivali. To smo svakako očekivali. Ko je ispo... Nadam se samo da mi sad neće neki iza leđa ispasti. Ali sad ovde ne mogu da se hajdujem. Neće da se hajduje ovde. Sad će me videti. Sad ako krene tu levo, a oće. Gle. A, me ovo ukakilo, ne znam kako me nije video, ali dobro je. Čuvala, daju sad gunpowdera koliko hoćeš. Čekaj samo da vidim, da li ja imam, treba će mi svakako jedan šok. Da otvorim tamo ona vrata. Ali to neću još, jer će možda tamo neko da izađe. Hoću ovde da proverim, video sam da još nešto sija. A, ne možemo. Aj, vidi ovde šta je. Da što ima. Shit. Dobro. Možemo mi ovde. Što ne mogu ja sad ovde da prođem? Ja moram kroz vrata, jako gospodin čoveka. Dobro. Ću, ovde ima dosta stvari, ovde vredi ovo istražiti. Koji je sad ispo, jeboga. A, ovo je... Jebi ga, ajde, rizikovat ću. Dobro je. Ovde se hrabrost isplatila. Ma da, svi ti što leže tako, to sve... To će sve da... Još gunpowdera, odlično. 50 gunpowdera. 50! Ne verujem. Okej... Ovo je puna, ali... Nemam osjećaj da će u jednom trenutku svi da poispadaju napolje. Neki alarm će se desiti, nešto će se desiti. Pazi ovo, ima i na sprat da se ide, ne verujem. Nešto će se desiti i... Čini mi se da nešto sija. Evo ga ovaj. Ovo je kandidat ist. Sad kad uzmem ovo. Nećeš još? Stvarno? Ja, ovo je ova žena. Gospođa. Tako mi bar zvuči. To čak možda i na spratu. Dobro.
Ajde vidimo šta ima na spratu. Dalje, ovo velik nivo. Ovo je više kao galerija. Ali vidiš i ovdje možda se prođe. Velik nivo, bok te. E? Aha, to je to što sam... Da. Šta je ovo? Koji je ovo upgrade? 6 medical sirinđa. Možemo sad da nosimo. That's nice. Pogledaj šta mi ovdje daje gunpowdera. Ne možemo ovo da raspijemo. Actually, ja mogu odmah ovo da pravim. Daj, brate, ako može. Mogu jedan. Okej. Sniper rifle. Vidio ovo flamethrower. Ali ne vredi kad nisam pokupio flamethrower. A... To se verovatno kupi od onih vatrenih tamo, a ja nekako mi se ne vraća sad tamo. Ne, evo ga drugar klopa. Ajde da probamo jednu teoriju. Teorija radi, malo je neprecizan sa tim nožićem. Tu ima još jedan, mene neko video ili je on to u stvari računao ove što sam zamrznuo. Ali teorija radi. E, a uopšte nisam kliknuo sam take. Jebote, koliko je ovo? Izvinite što psujem. Tu još neko. O, vidi, ovdje je još jedna kancelarija, bok te. A već vidim da će ovdje neki da ispadne. Vidi. Da li nekom visi rukica da vidim? What do we have here? Da. Ovdje će mi trebati šifra. Jao, ja imam tu šifru. Imam taj kard. Odlično. Daj da vidim prvo šta piše ovdje. Naši najveći strahovi su se realizovali. The Lost fenomen se proširio. Aha. Has spread to Mobius operatives.
Lost fenomen se proširio po operativcima Mobiusa. Aha, znači čak i Mobius operativci su bili zahvaćeni tom mutacijom, aj tako da kažem. A, ovde su oni u stvari, evo ga, 0128. Ovde su oni pokušali da taj čip koji je, im je ugrađen, svaki Mobius operativac i svi ljudi koji su živeli u Unionu su imali taj neki celebralni čip ugrađen i u stvari kad je Kor nestao, odnosno kad je Lili nestala i kad je sve počelo da odlazi dođevola, u stvari te promene u ponašanju i mutacije su počele da se dešavaju zahvaljujući tom cerebralnom čipu. 0128. Da, da. 0128. Što ću ja morat da operišem, a? Da, oni su pokušali, evo ga. Oh, thank God he's already dead. I gotta get out of this lab. Neće to biti tako lako. Evo ga, šta sam rekao. Šta sam rekao? Šta sam teo sad nešto da kažem, pa me prekinulo ovo. Da, kad su počele te promene da zahvataju i te Mobius operativce, doktore i tako dalje, naučnike, onda su, eto, oni pokušavali hiruškom intervencijom da uklone taj čip, ali... Koliko vas je nestalo? Jedan... 2, 3, 4, au, bog te. Jer moralo baš toliko. Dole ih je sad ko sitnih svetaca, verovatno. Gde se silazi? Čekajte da pogledam mapu. Oh, God, gde sam ja? Aha. Oh, ho, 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 ho. Jebi ga. Pokušao sam da se sakrijem, ali nisam uspeo. Pokušat ću da mu pobegnem. To. Da ne trošim. Nekad to dugme za sakrivanje neće odmah da odreaguje i onda se stvori problem. Samo se nadam da sad nisu ovde popela njih desetorica. Se ja ovde nakupiti ovog gela.
vidio ovo. Ja sam ovdje bio. Da. Odatle je došao taj jedan. Okej, samo sam teo da čekiram da se ne pojavi još jedan. Čekajte, samo da vidim kuda ja sad actually treba da siđem. Dole ih ima ko sitni svetac. U stvari ne mora da znači. Odjekuje, tako da možda... Možda ih ima dvojica, trojica. Sad ćemo vidjeti. Na kraju krajeva sad imam dosta gunpowdera. Ne moram baš biti tako. Gde se silazi ovde? Opa, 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 opa. Ajde ti ručka, idem ja okolo. Zašto bi se zajebavali sa tobom? Čisto. Ručkaj, ručkaj, ručkaj. Evo ga, ovdje se silazi. E, malo si promašio, Leš. Okej, okay, ajmo dole. E, sad šta ovdje ima? Gde su? Bog te pita. Ajde, još se okrenut, krenut nazad, tako je. Ajde, čoveče, okreni se ili produži. Vidi ga, gledaj ga. Kako nezgodno... Već sam mislio da će me uhvatiti. Okej, okay, onaj tamo lupa. Au, shit. Okej, ovo rešava jedan sniper rifle. Postoji možda neki drugi način da ga roknem. Rogel, crveni. Šta je ovo? Report. Irregularity studies.
Da. Citizen, građani su počeli, transformacije su počele brže i mnogo su agresivnije. Jest 1:40, pa dobar sam ja sa pronalaženjem ovih stvari. Razmišljam kako mogu. Da li da mu priđem spreda? Ili od pozadi, ili možda čak odavde od gore mogu da ga roknem. Šta mislite vi? Ne vidim ga odavde. Verovatno neću moći ugao dobar da imam. Ništa, ovako ćemo to uraditi. Mislio sam da odradimo sve odjednom nekako. Ali je to malo nemoguće. Ali je to malo nemoguće. Ništa, ovi dvoje će. Jebe mu, pa tu ima još jedan ovaj. Ajde, dođite. Au, koliko vas je jeboga. Ovde pobio ono jednu četvoricu ovih malih i ovo veliko krme. Stvarno sam ih. Ej, ali nisam ja to hteo odmah. Hope I can still catch up with Hoffman and O'Neill. Gospođo, nisam ja to hteo odmah. Znači, ovo je optional ovde, ali ja hoću ipak da pogledam šta ima ovde. Jebi ga, to je jače od mene, šta da radim? Ovde će se nešto zatvoriti. What? Šta rade sa njima? Možeš samo da zamisliš šta rade. A će tu ustati. Ajoj, vidi ovaj deo, ovo je. A, nešto, šta oni ovde rade? Oni su ovde njih spaljivali, izgleda. Ovde će nešto izaći, ovde prosto mora. Ne, ne to, Vladimir. Ne vidim da možda ovdje ima nešto da se pokupi. Nikad ne znate. A oni su ovdje njih pakovali ono u rupu.